Pa jedan dobar meč, stvarno, ova ekipa iz Borca. Borca je stvarno jedna odlična ekipa, dobro uvertira pred nastao ovaj početak prvenstva. Vidi se da nismo 100% sveži, ali nadam se da će to za 3-4 dana sve da se slegne. Stvarno jako teške pripreme, ali sve to smo morali da odradimo, čeka nas jako teško prvenstvo i Evropa, tako da moramo da bude maksimalno spremni za to. Drago mi se da sam dobio ovakvu minutažu do sada, dva pogotka nije mala stvar, a može to sigurno još bolje i biti. Ne mogu ništa da obećavam, ali sigurno ću dati svoj maksimum prvenstva.